suha. Neću rekli si slada. Moraš stisnuti. Hoće. Ovako da se naviknem na ovaj levo paljenje. Idemo, livada, jel? Idemo još pravo? Pa da. Nije ništa. Podiše, možda nekog malo. Da sam pući ta dva. Prebaciš na dečije. Sad gleda s raznih veličina, znaš. To je dobro napravljeno. Možda nosi čovjek od 2 metra i od 175. Come to papa. Kaže, konačno. Probaj kidanje samo da porediš sa svojom puškom, ali... Možda je malo laganije. Dobro. Smo rešili. Vidjet će ti u džepu. Ovdje? Ovdje ćemo ovu veliku. Ovdje? Performanska. Če hoćeš nešto da ostane šaka iza plećke. Sve drugačije, spalit će vam pola srne. Bato, ja samo tu i pucam. Tu mi je siguran pogodak. Još jednom. Nema dupli taj. A koja je fora ako staviš na jedan? Ako staviš na jedan, onda možeš da digneš zatvarač, a puška je dalje zaklačena. Kad je skroz nazad, onda ne može digneš zatvarač, a puška je zaključena. Aha, jasno. Znači ne može da ti se otvori otvarač da ti ispadne metak. Da. Sad je lakše. Sad je lakše. Možemo lagano. Ali, štapoj. To nam odgovara, pošto planiramo da možemo ceo ovaj desni potez. Ajde, svega na... Polako ovdje sada. Ovdje na breg, pa s brega. Da, tu oko tog kanala je bila stalno srna sa 2 laneta. Polako, stani. Stani. Hajde, pogledamo sad sve ovo. Da vidimo da forme uopšte gdje su. Eno ih tamo. A vidiš gdje još puno? Da, levo.
Ja sam mislio jelen istrčava. Ali bukvalno. Ovdje smo u dolji. Dobro, ne vidimo one, ali možda neki drugi. Tradicionalno vojvođanski. Da ovdje manje i duva. Dalje kroz kanal. Moćemo, nego gledaj dvogledom, da li je baš ne ide nešto. Ima li šta tamo? Nek tamo. Lako. Da, lako, bravo. Mi su se malo poverili put od reke. Ovo je van našeg dometa. Ajmo mi preko kanala. Hoćemo dole. Ajde. Aha, tamo na šumici. Na ćošku faktički. Još da probamo da priđemo tamo do te šumice pa da pređemo kanal. A vode u kanalu. Ne, Otićemo do Bastića. možda da je sačekamo. Kako nam je pucanje na ovu stranu? Daljinomer mi kaže 130 metara do tog rubuna desu. Onda se meni čini dalje, ali... Hoćeš da probamo da ne ovako sjedimo ovamo, vidit će nas. Pa da se polako pomerimo do ivice. Svakako uzmi ti izvadi pušku, sadnji napuni metak u cev, ostavite štapu. Evo i tu, vidi, snimaju se. I tamo, da ih vidiš. Dobra prilika za sljedeće pucanje. Ajde polako prođemo ovamo do ivice. Daleko već. 202 metra. Odaše. Odaše. Tačno te je skontala kad si krenuo. Gdje kad sam krenuo? Ne, ti kad si pao, ona je pogledala ovamo. Ovo je trebalo da bude laka realizacija. Ali ipak nije. Dobro. Što se kaže, automobil pa idemo dalje. Betmobil. Kad ih teče i dalje. Gleda je ovdje da smo sedeli, razvijem nam došle u noge, ali ništa da bi nam smetalo grane zbog pucanja. Da, ne bi mogli da pucamo. Rekao, hajde da se izvučemo dok nisu prišli blizu, ali... To je to, hajmo dijagonalu na kola i... Može. Ovo se sad ne ide po planu, ali moramo doručiti. Prvo doručak. Što nismo ništa ulovili, burek. Evo sad kako sam doručkao, sad sam malo laganiji. Ne, laganiji sam, a možda sam i sa više lana i punog stomaka da kažem. Onda mogu pojesti još jedan burek, ne znam zašto. Pa možda mogu i dva, masan je, jedan. Mnogo bi bilo. Jedan. A i sunce nam je izašlo. Klasičan safari Jabatana. Ima desu prvo.
bile su tamo, oni su u crkletištu što je ovo iz Remis, tako na kontal bi idemo tamo do Remisa kolima, pa ćemo onda se podavamo šovnjetima. Jedna ima ovdje sigurno. Za verovali ili ne? Kad se dobro doručkuje, odmah ide šansa. Mislim da ćemo se vratiti u Moskvu. Hoćeš malo desno. Aha, vidim. Ništa, ajmo. Vidi Polanac. Mislim da se spustimo unutra, vidjet će nas sad. Tako ćemo u kanal. Iz kanala da pucamo. Pa ćemo doći da budemo u ravnu sa njima, pa ćemo vidjeti. One svakako leže, moramo čekati da ustanu. Ali tu će biti 200 metara za pucanje. Ajde. Lagano, još ovdje. Hoćeš da? Srdaći dve srce. Ćemo se popeti s druge strane. Ajde ćemo ti malo napred zbog visine. Ajde. A malo višli ipak. U zadnjem džepu u rancu. Male nogice. Da. Srtač gleda vamo. Mislim da nas je skontao. Da. Samo da se ne desi da bude skoki truk. Da čekamo desno da ustane. Pa ja opet. Ha? Hoćeš nju? Hoćeš nju da pucam ili ćeš lanim? Ekstra. Sad kad mi je pucao, izašao bi je metak na plećku. Ne slučajno. Ne. Mislim da ne bate. Pucaš se mesa. Onda. Šta će biti fason kad ustane van? A ono muško. Ne, muško. Mislim da ćemo se sasno. Što nismo pucali? Da. Ne vidim.
Da. Samo lagano stoji, idealno namesti se. Može. Bravo. Ranio se. Neću, odlično. Da? Pogodak je više nazad. Misliš stomak? Da, skroz na drugu stranu je sve izašlo, ali pustit ćemo gotovo, nema da uvesti. Kako je? Pravi haos. Zaplo je. Uf, isterao sve napolje. Dobro, takav je metak. Znaš, nije ona ni svojim prvim pogodkom imala gde puno. A dobro, napravili smo posla. Pa, znaš šta? Strpljivo. Jutros jedna propuštena šansa, doručkić, što je promenilo stvar. Lagan doručkić. I onda smo imali vremena da sedimo u kanalu koliko nam se srce telo. Tako je. I strpljenje je urodilo plodom. Bili smo strpljivi, sačekali smo i drugu da ustane da vidimo šta je. Da, ova je bila nešto mlađa, tako da smo se odlučili da ostrelimo nju i uspjeli smo da završimo ovaj lov. Ajde, imali smo mali peh, pogodak je bio nešto više iza, ali metak je odradio stvarno dobar posao. Otišla je 20 koraka i legla. Ja vjerujem da bi možda čak i prišli da je prikoljemo, ali ajde, nisam teo da se jurimo, neko bolje pucamo u vrat još jedan i da završimo posao. Da, ali sve u svemu, lov je uspešan i ovim delom završavamo lov na srne u našem matičnom udruženju, a vi uživajte i dalje u našim epizodama. Za dodatne emisije prijavite se na Wild Srbija TV, podržite naš dalji rad i uživajte u 2 dodatne emisije svakog mjeseca. Ukoliko vam se dopada ono što radimo i ukoliko želite da i dalje gledate naše emisije, naš rad možete podržati kupovinom Wild Srbija Loyalty kartica, a također možete se i pretplatiti na Wild Srbija TV gdje možete da uživate u 2 dodatne emisije svakoga mjeseca. Ukoliko se ipak ne osjećate široke ruke, uživajte dalje u našim sadržajima, ne zaboravite da se prijavite na naš kanal klikom na subscribe i da lajkujete naše video snimke. Također pratite nas i na društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu. Danas nam je pao prvi sneg. Srećom neradan dan, tako da izaćemo da probamo da lovimo srneću divljač. Teren je apsolutno go. Ono što smo do sada imali u terenu je da beže od kola kao lude, tako da jedini način je pirš, pa ćemo probati. Štapovi, kip. Nekim prethodnim epizodama sam pucao na 300 metara sa štapa, tako da nadam se da neće biti potrebno tako daleko danas. Još 10 koraka pa ćemo se namestiti na štap. Gleda ka nama. Jedan metak, jedna šansa, divljač je na boku, idemo na nje. Mislim da je ovo rekord na ovom terenu, ovdje se reća divljač beži, vidi auto na 500-600 metara, mi smo pucali na 115.
krila, potrošeni zubi, odlično za izvaditi, jedan lep pirš. Iskoristili smo ovaj kanal koji je iza nas, nedavno posejan, tako da nije bilo tih drva, jako teško da bi im prišli, ali uspješan lovni dan i šta je lepše po snegu od ovoga. Što se kaže, promjena mlade snage. Ne bi bilo u redu da zapostajemo i 2, 4, 3. Da. Sad neka lepša puška, sad je znam. Da, tamo ima ona dolja. Mislim da su one ušle baš u nju dole. Misliš, preko puta tamo? Da, tamo gdje je ono žito. Ajmo sad ovo da uspustiti. Ne vidim ni jednu, tako da. A nema ih ni levo. Vetar loš. Pobegle, najrealnije možda bilo smo ostali na ovoj strani. Ništa, idemo na kolo, možda usput bude još nešto, ali već je tu kraj. Širi ga još. Gdje su ove dve levo? Pa njih dve gledamo. Jako bi da je ona skroz levo srna. Ne vidiš? Što sam postavila glavu? To je srna. To je srna. Sami sačekaj da ti napravi još koji korak. Ili da se ona iza pomeri. Čekaj. Znači, vrh grbine. Sačekaj da se ona iza pomeri. Samo lagano. Drži spuštenu glavu, tako? Sve drže spuštenu glavu, ali ovo u sredini što je najbliže nama. Da. Što držiš spuštenu glavu. Nju. Može? Napravi još par koraka, ne? Napravi još par koraka naprijed. Ajde. Kucao bi ja sad. I može. Može. Sam blizu, ne izi. Nisu okej, su ima po 2-3 metra. Čekaj. Da prođe. Možeš sada. Čekaj sad da prođe ova druga. Sad što je spuštena glava, desno je ono jedno drvete. Tako je, ona je levo drvete, samo. Može. Stani. Može. Čekaj, ovo izaće, probaće. Može sada. Sad je tačno ispred drveta. To jest malo desno drveta. Sad gleda onaj, sad je krenula guzica. Sad je krenula guzica. Sad ide ka levo. Sad ide i guzica.
Čekaj da se da bok. Čekaj. Gdje je otišla? Ona sama levo. Može. Opet ide. Šeta kao normalno. Stoji oko. Sad je druga prilazi. Ta što stoji desno drveta? Da, sad je krenula guzicu. Ne vredi. Ovo je bilo baš optimistično. Probali smo. Da. Mislim da je prebačaj. Dobro, bitno da nije ranjeno sve ostalo. Pucao sam Vrh kičme. Pitanje kako i vetar nosi, ako smo mi ovdje malo u zavetreni. Da. Ali dobro, nastavljamo nekom drugom prilikom. Šta je tu je?